Ja sam danas bio u Belodore parfumerijama i probao sam sve parfeme. Sve komplet. Gledaj sad ovo. Idemo redom. Angel's Powder. Treba da miriše kao kokain. Ima notu laka za nokte. Dobar, ali nije previše potentan. Be My Cookie. Previše potentan parfem koji miriše na kolačić. Za zimu misle će bude fantazija, na 40 stepeni mi se nije dopao. Ovo Burnt Roses to nema. Don't give a fuck. Dizajnerski parfem, pojačan i potentan. Dopada mi se, zanimljiv. Dirty Heaven identično kao Don't give a fuck, u smislu samo druga nota. Dirty Rainbow, ovo je neka gej varijanta. Iskreno, parfem je dobar, ali nije previše potentan. Ne mogu stačno setiti mirisa. Dirty Rice, ne miriše mi na pirinač, miriše mi neko tupo i nisam ga zgotivio. Drunk Lovers, njihov apsolutni bestseller. Kako miriše? Kao pitomija verzija Montale Arabian Stonka. Drunk Maple, ovo je zanimljivo. Ovo je, kako bih ti rekao, zanimljivo, ali ne znam ko će da nosi parfem koji miriše na začinjeno drvo. Drunk Saffron, pijani šafran, nisam oduševljen. Ovo mi se baš nije dopalo. Thick Porn, what the fuck, niti ima smokve, niti je porn, znači ništa. Fugazi, ovo je dobra priča. Ovo me malo poće na Ganymede, ja ne znam da su ga stavili, vuče na Ganymede, znači kao puderasti, više unisex Ganymede. Happy Nuts, ovoga nije bilo. Hinoki Shower nije bilo. Indecent Cherry, ogromno razočarenje. Zašto? Jer kao ima cherry, višnja. Ovo miriše na one jeftine bombonice, onako tvrde one sa višnjom. Te Tom Ford izmislio višnju za ovaj Indecent Cherry. Mad Honey nije bilo. Mary Jane miriše, znači, ne kao marihuana koja je zapaljena, nego kao bukvalno list konoplje. Mud nije bilo, Naked Neroli nije bilo, Nanatopija, ovo mi je među favoritima, je tako samo, neću da ulazim u detalje. Not Vanilla nema, ovo nema, Sex and Cognac nema, Sin and Pleasure, nedefinisano čudan, Smoking Gun, neupotrebljivo, miriše stvarno, brate, na neki dim i nešto čudno. Sugar Addict, ovo je zanimljivo, jer ovo je u principu zaslađivač parfema, ovo dodaješ na parfem da ti bude slađi, ovo nije bilo, Wabi Sabi nije bilo i ovo nije bilo. Ovo ništa, ovo je neka nova linija. Ovo je zanimljivo. Purple Stain mi miriše, da sam zaboravio nešto, kao trebalo bi da ima beton, ali ne. Oud Candy mi se ne dopada. Black Mango možda najbolji i Black Guava nisam oduševljen ni sa ovim parfemom. Jako je čudan i zelen u smislu herbalan. I evo ga parfem, ljudi, koji sam spomenuo, a to jeste u startu live-a, Born to Stand Out L'Animal. Guši me. Znači bio sam pre 8 sati i dalje šiba i guši me. Nanatopija i dalje cepa, to mi je ubedljivo omiljeni i to je manje više to.